smo tu urao. Tomo! Oooo, vidi! Tomo! Sad za to ljubija ja. Koga ne može ubit njega? A cigane, sad ću ovaj pogled da sleđa. Matej, jel moj tornado u životu? Jel ga snimam, brate, radi job news. Jel to Flavax? Jok, neko se pozdrav. Eno ga iz Lancoga je kod mene u garaže. A da! Joni sve puni HP! Mrš! Olaga. Olaga, soš me orag. Gdje ćeš? Na Rusiju. Ko to leje? Ko smo to orag? Ja nemoj ta. Flavak, soš me orag. Već imamo. Evo vam slika Šabanova. Gdje ćeš na Rusiju? Gledao sam, brate. Idam ja Šabana riješ, tako ga mogu. Gdje ćeš na Rusiju? Gdje ćeš? Al deri ima wizard, a vam boz svaki sekundi. Lavox, bio sam pod lider ovoga, kak zove taj što ti imaš, kunta. Ko? Jel ti imaš Los Santos News? Da. A još mu bacit, znam tamo sve. Ja tamo kvizove stavlju, jebote. Ej kuze, af kao. Kradi ga, kradi ga. Pani, morao sam gledat. Gdje ste raje? Češ. Gdje si Vito, Tito, zezam se. O, vi Vito. O, jebio. Jel to Zulić? A, boh. Ja mislim da je Kulalić. Ovaj kuzej smrad veliki. Kulalić, Kulalić. Šta je, šta je? Flavak, sajde, iz vas nekog, znam sva tamo. Jo, ja išao ajmo, uzeti. Jo, ljubo, zokovo. Ko? Ko je išao im? Ja šta je ba, vi ima ovo mene nemaš. Bio lav, evo ga sad uvođe, gledaj ga sad kad počne ubijat. A vi mene nemaš ovo jeb. Vid ono, vid vizad, a vid. A vid. Znam, vidio sam. Vidi ti, ti se. Aha, to si ti za mene. Ko je za mene, nema niko, slavo. Kuzaj, bolan. Jabote. Lov sam skroz, mrš. Sorry, pa nisam te vidio. Još me ti ubio, ja bio lov i ovo ne ubi, jebote sumpa. Jebi ga, šta sam mogao, nisam znao. Pa vidiš ti, dječko. Ja pucam ovoga. Au, pik. A daj, odakle, vidi, srbi. Vid, vid, pušta su... Ubio ga. Vidiš što su ajmu upali. Emine, nemoj me. Šta sad to što sam ja im pali? Svi ste im dolu pali, ba vidim, a ovo, svi nemaš, ote ni sekundi.